pričamo sa Milanom i Dejanom ovde u tržnom centru Mercator. Dejane, kako ste zadovoljni ovo nedeljnom akcijom? Pričali smo prošle nedelje u Big Fashionu. Jeste. Dobar dan, Nenade, vama i ovaj pratiocima sajta Mali igrači. Da, evo nas ovde, kao što smo i najavili, ovaj vikend smo u tržnom centru Mercator. Nastavljamo sa našim aktivnostima promocije tenisa 10S. A kolega Milan je tu sa mnom, koji je od početka uključen, to je ove cele godine, u te sve aktivnosti. Kako ide? Evo, ja mislim da je baš bilo dosta dece, premda je Sveti Sava školska slava bila juče i bilo je masa priredbi u ovaj gradu, tako da ja sam veoma zadovoljan odzivom. Bilo je popriličan broj mališana. Mogao bi da primetim da je više bilo manje dece, kao što su sad možda ovi tu na granici 4, 4,5, 5 godina, što je i realno naša ciljna grupa, jer ta deca će nam u budućnosti trebati i da se upišu i da što duže ostanu u ovoj tenisu, znači, pošto su krenu, oni neopredeljeni i još uvek, odnosno mali su i oni prosto još i ne znaju šta bi hteli, šta im se sviđa, šta bi želeli. I tako da mislim da je to fenomenalna stvar da kod tih najmlađih mališana mi kao tenis i kao sport, gde god se pojavimo, obudimo veliko interesovanje. Ovdje sad vidimo da su treneri Danijela i Bojana iz teniskog kluba Đukić. Jeste. Aktivne sa decom. Jeste. Kako ste zadovoljni, vidim ima i flajera. Koji klubovi su se uključili? Pričali smo prošle godine i prošle nedelje. Prošle nedelje, da. I prošle godine smo pričali i stalno pričamo istu stvar. Jako bih pohvalio bih kao prvo teniski klub Đukić na čelu sa vlasnikom Petrom Đukićem. I naravno Bojanu i Danijelu, neumorne sestre koje stvarno su na svakoj našoj akciji, da li je to koji je god deo grada, oni su tu i jako su aktivne sa decom i jako dobro sprovode taj ovaj program koji smo po kolege Milan, Branislav, Petar i ja njima, da kažem, zacrtali i dali, odnosno kao neki reper, kako treba da se radi na ovakvim mestima, kao što su u tržni centri, gde je prosto prostor ograničen, znate, i ne možemo da dozvolimo da lopte lete levo-desno, ali opet moramo da se predstavimo kao tenis, a 10S program i da taj program izgleda fenomenalno kao i što sam po sebi jest. Znači, opet imamo problem, danas smo imali Skupštinu Teniskog saveza Beograda godišnju, gde smo doneli neke odluke i tako razgovarali o mnogo čemu da poboljšamo o tenisu u našem glavnom gradu. Između ostalog, jedan od tih segmenata sam ja inicirao da se malo pozabave čelnici, odnosno izvršni odbor, a klubovima, da se sa klubovima uđe u neki konkretan razgovor, da vidimo šta je to problem. Da, mogu zašto i oni da izlože zašto nisu više možda uključeni. Apsolutno. Zašto se ne pojavljuju, zašto ne učestvuju, zašto nemamo od njih neku povratnu informaciju što se svega ovoga tiče. Apsolutno, ja sam otvoren, evo i javno kažem, svaka pomoć je dobro došla i mi se trudimo da sa svima razgovaramo, da sve saslušamo i evo javno sada... Ovo je namenjeno za sve klubove... Apsolutno, gledajte, ovo je namenjeno za sve klubove Teniskog saveza Beograda koji treba da dođu prosto da se utrkuju za satnicu. Jer ovdje je baš udarno mesto. Tako da ne, mislim, ovo je fenomenalna stvar, fenomenalna reklama, ambijent sam, ti ovaj tržni centar zimi su prepuni i dece i ljudi. Mislim da je to veliki propust što se ne bave tako na taj način, ali evo ja ih pozivam za sve predloge, sugestije i naravno da se uključe, mi ćemo poslušati sve, mogu da nam pošalju i na mail Teniskog saveza Beograda tenis 10S, imamo mi naš mail koji pratimo. Tako da mogu da nam daju sve svoje predloge i sugestije, da prosto je to i naš cilj, jer nas četvorica radimo zajedno i mi smo svakodnevno na Viber grupi vezi i stalno imamo neke predloge, da li se slažem ja, da li
Milan, da li Petar, da li je Branislav, mi zajedno donosimo neke odluke kao tim i to je, ja mislim, dalo veoma, veoma veliki rezultat i veoma dobar odjek prošle godine i sad smo okrenuli furiozno, mislim da smo možda najaktivniji savez u ovaj Beogradu. Pa trenutno, mogu slobodno reći, i stojim iza toga da niko možda ne radi više trenutno kod nas, koji stvarno smo svaki vikend aktivni i pored klubova gde radimo i neko radi neki posao. Mislim da trebaju ljudi da malo se trgnu, da se osveste jer situacija nije bajna. Moramo se bukvalno boriti za svako dete. A kako nego time da ih privučemo ovako male, da ih što duže zadržimo, da što duže ostanu tu i da na kraju krajeva neko od njih napravi neki fenomenalan rezultat kao sada Miladinović, naš mali koji je igrao polufinale Australian Opena, drugi je junior sveta. Da, vidite, to je fenomenalna stvar koji je trener... tamo na malo mokrom lugu, mislim, što bi neko rekao kao dokle je došao, odakle je došao. On se trudi fenomenalno, njegov otac, njegov ceo tim. I to su te stvari da nema veze, prosto samo to zalaganje, trud i rad u pravom smeru donosi prave rezultate. A najlakše je kritikovati one koji nešto radi. Da, onda bolje da se predloži. Ako se misli nešto da treba izmeniti. Jeste, tako... apsolutno, slažem se. Da, Milane, vi ste ovde ispred teniskog kluba Classics i odazvali ste se, vidim tu flajere iz Classicsa i ovaj, tako. Možete li nam reći, pošto ste uključeni i ove kampove Teniskog saveza Beograda, da li se nastavlja, šta je u planu sad za naredni period? Dobar dan vama i vašim gledalcima. Tako je, nastavit će se kamp. Mi smo prethodne godine imali kampove za... uzraste do 10, 12 i 14 godina. To je ne, samo do 10 i 12. Do 10, do da, 12, da. Ove 14 godine, je u planu. 14, do 14 godina je u planu. Ti kampovi su se stvarno pokazali kao dobri. Svi koji su bili do 8 najbolje plasiranih na saveznoj listi su se odazivali. Deca su prezadovoljna. Imamo komentare takođe roditelja koji su rekli da im je to mnogo toga dobrog donalo, da su oni razmenili iskustva sa drugom uspešnom decom, da, uglavnom ta deca, tako je, koji su jaka deca, tako je, da recimo dečak ili devojčica koji su drugi na listi treniraju sa petim koji je na listi, da se upoznaju, da oni su vrlo bliski jedni drugima po kvalitetu. Da. Prošle godine je to stvarno imalo dobar odziv, ljudi su to i deca sa zadovoljstvom prihvatili. Nastavit će se i ove od februara. I finansijski je pomoć to roditeljima, pomoć, što ne moraju da plate, a imaju visok nivo. Tačno, da. Tačno. Termini su besplatni, klubovi u kojima se to prethodne godine održavalo, ustupili su stvarno popularne i povoljne termine za taj kamp. Ove godine od februara nastavljamo. Biće sigurno kampovi do 10 i do 12 godina. Postoji dobra tendencija da bude kamp i do 14. Mislim da će im to značiti kako teniski, tako i da se oni nađu, da razmene, da vide kako igraju, jer realno po njihovom kvalitetu i po rang listi često će se susretati na turnirima i bitno je da treniraju sa drugom decom, jer vi naravno tokom vremena upoznate igru dečaka ili devojčice sa kojim trenirate u grupi, ovde je sve raznovrsnije, navikavate se, učite nešto novo, ako neko recimo nema igru koja vama odgovara, jednostavno pokušavate tome da se prilagodite i da poboljšate. Da, da, naravno. Tako da će to biti i ove godine od februara. Znači na sajtu TSB ćete obavestiti? Na sajtu Teniskog saveza Beograda će biti sve potrebne informacije. Roditelji i dečaci i devojčice neka prate sajt. Biće kada će biti prijave, koji su uslovi za ispunjenje prijava. Znači već u februaru krećemo. Tako je, od februara krećemo. Očekujemo da, prošle godine kolega Dejan i ja smo radili do 10 godina. Imamo stvarno pozitivne uzvratne reakcije. A u Haronu su radili do 12. Tako je, tako je. Kolege iz Harona su radile do 12.
Imamo i sa njihove strane dobre komentare, tako da je dobra stvar što će se to sve nastaviti. Dobro, dobro. Dejane, možete li samo na kraju da nam kažete, da mi kažete koji su planovi sad još? Naravno, ali samo bi se nadovezao, ako mi dozvoljavate, na ovaj, na izlaganje kolege Milana. Mislim da su ovi kampovi fenomenalno, sve što je on rekao stoji, ali po meni je tu najbitnija stvar ta neka pripadnost. Da se deci vrati i pripadnost koju nemaju, odnosno u svojim klubovima, registrovani su za jedan, treniraju na petom klubu, da, igraju svi, za 18. Da, većina njih je nekako, da kažem, raštrkana sa nekim timovima trenera, nešto se tu radi na takvom nekom, da kažem, nivou, gde prosto toj deci ta pripadnost mnogo znači. I mi smo to sad uvideli tih par puta kad smo napravili, gde smo mi njima objasnili da će oni tako jedni i druge gurati, da će oni jedne i druge gurati da budu boljih igrača i da će napredovati. Jer to je jedna mnogo dobra stvar, a čak smo kolega Milan i ja mešali dečake i devojčice da igraju između sebe, što u tom uzrastu zna da bude možda malo nezgodno zbog nekog servisa, jer i terna i, da kažeš, od dečaci je možda malo taj forehand im je u tom uzrastu izraženiji i dominantniji udarac, ali čak je tad bilo, devojčice daju i preko maksimuma da ovaj odrade. I to je ta neka, da kažemo, beogradska reprezentacija koju smo mi hteli da napravimo, i bukvalno eto taj timski duh, da se deca osjećaju, planiramo i neku opremu, ako nađemo sredstva, sad smo pričali, da ih obučemo, da to bude baš onako, da se oni osjećaju lepo i da osjećaju pripadnost svome gradu za koji treniraju, igraju, da, na kraju krajeva. Na nekim tim pa planirano je nešto, vidjet ćemo sad kakav će odziv biti tu što se financija tiče. Eto da, ovaj ne duži. Više, pitali ste me, da. Da, još o planovima, rekli ste mi prošle nedelje da će biti taj festival tenisa. Pa jeste, sada čekamo iskreno ovo da vidimo što od grada što nam sleduje za te sportske stručnjake, da vidimo ko će biti tu, nadamo se iste kolege da će ostati, koji stvarno su dali jedan fenomenalan doprinos u stručnom, tako i u ljudskom i u kolegijalnom radu. Pomenuo bih da smo na sajmu sporta mi kao Teniski savez Beograda maltene izvukli manifestaciju, jer smo došli i stvarno smo napravili jedan sportski teniski ambijent. Samo iz tog razloga što smo složni, što nema sujete, što radimo zajedno i što se trudimo da zajedno stvaramo ciljeve. Za sada smo, evo već od početka godine je ovo druga aktivnost. Planiramo da taj čuveni već postaje teniski karneval, da napravimo na kraju Knez Mihajlove ulice, ispred tržnog centra Rajićeva se to zove, ako se ne varam, gde je prostor da 30 sa 20 metara, gde bi stvarno stavili jedno 6-7 terena i da dovedemo i klovnove i svašta nešto, da to bude baš onako jedan radostan, lep vikend za sve naše sugrađane. I potrudit ćemo se da tada da kontaktiramo ljude iz gradske vlasti i možda da nam malo pomognu, možda lokalne restorane da nam neku, da kažem, zakusku obezbede, što su, to su neke moje ideje, da prosto da svi budemo nešto, da svi budemo objedinjeni, jer je nama svima isti cilj, a to je da, znači, a to nam je da bukvalno decu vratimo na pravi put, na pravi kolosek, da budu ono što njima pripada. To je o to. Hvala vam i srećno u svim, da ostvarite sve što ste planirali. Hvala. Hvala i vama. Hvala.